Reče, dobar dan, dobro jutro, ko kad gleda, teo sam da dam ovo intervju, što bi ja rekao vanredno, nije vanredno, ali će sačekati da uđe reklame, onaj klip malo pre sam pustio, jedan bez reklama, kad dođete na prvo mesto i vladate, 2,5 godine na prvom mestu sam bio. Odmah su svi uz vas. Uz vas. Čim sam pao na drugom mestu, nekad i na treće, pa se vraćam, pa se vratim i na prvo, to varira. Iz dana u dan, iz meseca u mesec, iz nedelje u nedelju. E, onda shvatite ko su vam prijatelji. Produkcija su mi prijatelji. I možda 2, 3 člana iz Kafe Zaleta. Sve ostalo je da mogu da me zakopaju živog. Zakopali bi me živog. Tako da iz dana u dan to varira, to menje, to merenje. Ovde u live-u, da, ovde mogu da pušim u YouTube, na YouTube kanalu, zinam se. Navikao sam na TikTok, izvinjam se. Tako da sam shvatio ko su mi prijatelji, ko nisu. Izbegavam ih. Počeo sam da ih izbegavam totalno. Ne prekidam sa radnje, naravno, ali samo poslovno. Privatno druženje i ostalo. Ponekima nemam više. Ti neki koji su upravo bili ljubovni na mene, što se dokazalo, govore obratno. Čim ste na prvom mestu, ponavljam ponovo, na drugom, vi ste na velikom udaru, kao Đoković, što je bio prvo mesto, pao, na sedmo mesto, nikoga nije kontrolisao, nije teo da radi sa njim i ostalo, izbegavali ga kad se vratio. E sada da mogu da mu poljube zadnicu, poljubili bi mu zadnicu. Ne, bulju. Da ne kažem bulju, izvinite. Ali rekao si već. Tako da, tako i kod mene u poslu. Prvo mesto sam bio 2,5 godine. Vladao sam, dođem na drugo mesto, na prvo, na treće padnem. Ali tu sam, prvo, drugo, treće, menja se. Iz dana u dan, iz nedelje u nedelju, to se sve menja. Ja sam zadovoljen, s obzirom koliko sam vladao i nadam se da ću se vratiti na prvo mesto. Sad kad izađe nova pesma, u studiju sam ovih dana. Već sam u studiju što se tiče nekih pesma i to. Imaću 2 vokala u moje pesmi. Imaću 2 igračice pored mene. Jako dobar spot. Kopija. Biće i dron, naravno. Biće svašta nešto. Ja sam zadovoljan mojim životom. Svi kažu neradnik. Ovo, ono. Samo gledaju te gaze, da te poniže. Ponize, pardon. Pa ko je uradio tamo struju vodu, gde god sam radio? Ko je uradio? Moja mama. Ponavljam 100 puta jedno isto, zato što vi 1000 puta ponavljate da sam ja neradnik. Ja nisam fizikalac, ljudi. Moja dobra volja da pomognem i to. Meni kičma otišla na gradilištu 25 godina, ljudi. I nešto da lažem. A završio sam od škole 4. stepen. 5. stepen sam završio, ja bih bio arhitekta vodovoda. Obično završio 2 stepena, kamoli 3. 4. stepen je tehničar vodovoda. A to srednje škole? Srednje škole, da. Hvala ti, obezbeđenje, nemoj se mešaš. Sad si me zbunio, ali dobro, idemo dalje. Ništa, teo sam da vam kažem da ima mnogo ljubomore iza kamera, od pojedinih. Ne od svih. I samo gledaju kako da me skanale.
da upadam u kanal, da me nema. Da više ne postojim i kako da me izbace odavde, odande. Ja sam imao razne ponude i sa zadruge i ostalog dok je bila. Ne znam da li postoji još, ja to ni ne gledam. Ja sam sve to odbio. Pre dve nedelje, tri isto su me zvali nešto. Mene to ne zanima. Intervju dajem za Atanasković, gde sam i dao već dve emisije, dajem i treću za nju, za Mariju Atanasković, za njen Mondo. Ovaj doći će od uskoro, daću intervju, kad snimim ovu četvrtu pesmu. Četvrta pesma ima da puca. Ljudi, bit će mnogo brza, kao samba slično. Nema veze sa strujom i vodom, imam dve plesačice sa mnom, igračice, odnosno igračice. Imam dva vokalna glasa, pomoć. Bezbeđenje, to je normalno. To je normalno. I uz pot kad budemo snimali ide i dron, znači i dron. Sve. Znači, radit ću malo duže, malo ću kasniti s tom pesmom. Obećao za mesec dana. Možda ću ispoštovati, možda neću. Neću da vas lažem, zato što sam ja velika picajzla. Tražim sve to da pregledam, pa ne sviđa mi se ovo, ne sviđa mi se ono, prepravi ovo, prepravi ono. To je ono što vi ne znate iza kamera, ljudi. Ali to je ono što ja hoću i što tražim. Ja, s obzirom da nisam pevač, i da imam 600.000 gledalaca, koji su pregledali moju prvu pesmu, ja sam zadovoljan. S obzirom da nemam školu za pevača, sam vodi instalator, električar, trudim se koliko mogu. Klipove svaki dan izbacujem, bit će novih klipova svaki dan skoro. Uvek ima na nekom kanalu, da li na TikToku, da li na YouTubeu, da li na mom kanalu, da li na njihovom, da li na Instagramu, YouTubeu, znači ne znam da ne ponavljam, to je haos, to je velika obaveza, ne možete sve nastignuti, više ne znate šta ste snimili. Meni dođu ovde pratioci, fanovi, da su mi živi i zdravi, pozdravim ih ovom prilikom sve, gosti. Ja više ne znam gde sam šta snimio. Kažem, je, znaš onaj klip što je bio? Pa te znam, te znam. Je, znaš kad sam ja bio onda? Pa te znam. Ja samo mahnem glavom, zakasnio si. Samo mahnem glavom, pa da, znam, znam. Ustanim, ne znam. Ja poznam ličnost kao ličnost, ali ne znam ni kad je bio i odakle ga znam. Ljudi, mnogo ljudi dolaze. Prolaze i ja, gde god idem, mnogo ljudi upoznam i hvala im puno na gledanosti, na praćenju, na svem. Htio bih da se odjavim, da vam se zahvalim svima. Nova pesma, znači snima se uveliko, u studiju sam, novi spot, novo sve. Biće ludo, nezaboravno, nema pesma veze sa vodom, strujom. Biće nešto novo, ono za omladinu, bit će haos. Hvala vam puno, još jedno, eto. Novi klip sutra izlazi isto, svaki dan izlazi. Na svim kanalima, na više kanala sam, ne znam kako se borim, kako izdržim, ali trudim se koliko mogu. Tako da, vidimo se. A gde si, brate? Sad ćemo da pričam. Ništa, ljudi, nisam se odjavio, evo je odjavljen, si sinjac. Gde ste bili, mine? Gde ste bili vas? Dobro. Moram da odjavim emisiju, sinjac. Ništa, odjavljen se. Vidimo se u sledećim klipovima, da ste mi živi i zdravi, veliki pozdrav. Eto, čuli ste novi intervju i novu izjavu, to je to. Veliki pozdrav, hvala vam. Ljubim vas, loš mi.